Današnji razgovor naše Forever Friends fondacije sa prijateljem doktorom Zoranom Milivojevićem, psihoterapeutom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Zorane, negde sam pročitala da 90% komunikacije se obavlja energijom, a 10% rečima. Šta mislite o tome? To je teško razdvojiti. Znači, kada mi govorimo o nekome ili o nečemu, onda ljudi prate, znači čuju šta mi to govorimo, ali nekako prate i traže koliko mi stojimo iza toga što govorimo. Znači, recimo, izraz lica, da li je, ne znam, osmeh ako postoji izveštačen ili je autentičan, da li se neko ako se smeje, da se smeje i očima ili samo ustima, i tako dalje. Tako da, kad je u pitanju komunikacija, postoji to neko nepoverenje, naročito kad je u pitanju razgovor sa nekim koga ne poznajete. Znači, ko je ovaj čovek, šta on meni priča, da li to stoji ili ne stoji, i tako dalje. E sad, pojam energije je u stvari dosta nedefinisan i on se u stvari odnosi na ono što registrujemo intuitivno. A to što registrujemo intuitivno, to su u stvari te neverbalno izražavanje, neverbalne poruke koje prate ono što govorimo. Tako da, da, znači ljudi više veruju onome što vide i čuju. Odlično ste na to definisali, hvala vam. Da, reč energije se dosta koristi u poslednje vreme, vibracija. Znači, vi kažete da je to nešto što mi osjećamo, to jest vidimo. Jeste tako? Pa, znate kako, ljudi nekoga posmatraju, gledaju i tako dalje i onda kažu, a ta osoba ima dobru energiju ili ima lošu energiju i tako dalje. Međutim, to je u stvari kako oni objašnjavaju svoj intuitivni zaključak. Ja lično ne verujem znači ja gledam, da kažem, preciznije kao profesionalac. Ja tražim poruke, tražim signale koje osoba emituje i tako dalje, onda na osnovu toga pravim neki zaključak. Ali običan čovek, on to intuitivno, što znači intuitivno? To znači da vi registrujete šta druga strana radi i onda imate neku obradu koju niste svesni, ali vam se pojavi rezultat. Znači, pogledate osobu, pa odjednom tu vam nešto nije u redu, imate neku distancu, ne verujete toj osobi, a ne znate zašto. Ništa ona nije uradila da vi njoj ne biste verovali i tako dalje, nego jednostavno vaše nesvesno procenjuje tu situaciju, ne znate kako, ali vam da rezultat. I u principu taj rezultat jeste važan, znači savremeni stav je da ne treba ignorisati intuiciju, nego je uzeti u obzir, pa je malo preispitati, jer znate, intuicija može da bude pogrešna. Tako da, ja sam u principu protiv to energija, recimo, kao ono kad kažu u vezi hemija, ima hemije, nema hemije. A u stvari šta je? Ljudi na drugu stranu ne reaguju samo svojim svesnim delom, nego i svojim nesvesnim delom. I onda, ako se nesvesno tu ne složi sa, recimo, svesnim delom, onda se pojavi neki otpor, pa onda ljudi kažu nema hemije, ili ako se nesvesno, da kažem, zaljubi u drugu osobu, e, onda je tu kao hemija, vatromet i tako dalje. Tako da, ja više volim umesto energije da govorim o tim nesvesnim procesima koji jesu kompleksni. Da, znači to je neka vrsta intuicije. Sam dobro razumela? Da, da. Dobro. Ja sam se, na primjer, skoro vozila taksijem, dva taksija sam promenila. Prvi taksista, sa njim prosto nisam žela da razgovaram. Iako sam sedela iza čovjeka, nisam uopšte mogla vidjeti njegovu gestikulaciju, ni izraz lica, čak imao i masku. A na primjer, drugi taksista, eto, prosto čuvši mu glas, samo požela sam da govorim sa njim. I onda to bi vratno značilo to, jel da? Dobro. Zašto određeni ljudi nađu više smisla danas u spiritualnim porukama koje pročitaju, na primjer, na Instagramu,
raznim citatima koji se objavljuju, nego eto u pravoslavlju, u veri koja je u našem narodu. Da. Pa, znate, mi imamo jednu istorijsku, da kažem, traumu, znači prekid kontinuiteta pravoslavlja. Znači, u periodu komunizma to se smatralo nešto što je negativno, prevaziđeno, zastarelo, opijum za narod, to je Lenin rekao, odnosno da ti sveštenici u stvari iskorišćavaju sujeverje naroda, da tako kažem. I to je bio jedan dosta dugačak period. E, onda, posle, kad je to prestalo, ljudi su počeli se vraćati u crkvi, ali su se vraćali na neki površan način. Znači, da se vidi da oni idu u crkvu. Znači, nekako veliki broj ljudi je bio koji je u stvari na taj način pokazivao neku pripadnost srpskom narodu, ali nije bilo nekog, da kažem, autentičnog religijskog, ne znam, osjećaja ili potrebe za tim. Tako da, danas, ne znam, ja mislim, i crkva isto ima tu neku odgovornost, jer nekako se previše bavi tim nekim, da kažem, materijalnim stvarima. U smislu obnoviti crkvu, napraviti novu crkvu, staviti podno grejanje i tako dalje. Tako da, ono što ja, recimo, zameram našoj crkvi, to je da se premalo bavi ljudima. A to kažem zbog toga što gledam kako to rade u katoličkoj crkvi i to ima neka saznanja o tome kako rade u islamskoj zajednici. Znači, oni se mnogo više bave ljudima, a to bavljanje ljudima, to su ti duhovni razgovori. Znači, svako može da ode pa da koga nešto muči pa razgovara i tako dalje. I bave se siromašnim ljudima, u smislu kuhinja, tih narodnih kuhinja, pomoći i tako dalje. Tako da, mi smo negde tako, da kažem, poluverujući narod i za nas je, ili za većinu, je odnos prema crkvi neka vrsta, da kažem, kulturne pripadnosti. Znači, više, eto, slavi se slava. Zašto? Zato što smo Srbi, ali neke duboke snage, da, verovanja, mislim da nema toliko. Pa u budućnosti će sigurno biti više, to nadamo se. Ja sećam da je profesor Jerotić kod njih imao to pastoralno savjetovanje. Znači, kako razumeti ljude, jer znate, nisu svi problemi vezani za religiju. Neki su i ovo zemaljski, a imamo primere i nekog, da kažem, religijskog fanatizma kada sveštenici upućuju te verujuće kod psihijatra, jer je njihov stepen verovanja otišao u neku patologiju i način razmišljanja, znači neki psihotični odnos prema religioznosti, što svakako prevazilazi. U potpunosti se slažem sa vama, da imao sam čak jedan svoj primer. Kad sam gledala tu seriju Papa, baš jednom starešini se obraća pomoćnik i kaže mu zašto smo dozvolili, kaže, psihoterapeutima da nam ukradu posao. To je razlog zato što su oni previše fanatički nastrojeni. Pa, ipak postoji tu neka razlika. Jer se psihoterapeuti bave nekim ovozemaljskim nezadovoljstvima, problemima, poremećajima i tako dalje. I psihoterapija ne može da ispuni ili da zadovolji tu neku duhovnu potrebu. Naročito neke psihoterapije su jednostavno mehaničke. U smislu imate neki poremećaj, imate ga zato što verujete to i to. U smislu nekih pogrešnih uverenja o sebi, drugima i svetu. Ta uverenja se poprave, ljudi se promene i to je to. Dok sveštenik ipak, znate, on je nešto, rekao bih, više filozof, daje neku dubinu, on radi na nekom egzistencijalnom nivou, neke teme vezane za postojanje, za smisao života, Boga, odnos prema drugima,
kako razumeti, ne znam, da se nečije dete razbolelo, zašto baš dete, jer je ono čisto i tako dalje. Jedan moj prijatelj radi jogu i baš je posvećen tome. I dok je izvodio te vežbe, zamolio me da ga pogledam, jeli šta on to radi. Verovatno kako bih i ja sama krenula sa njim na jogu. I čula sam ga kako izgovara reči koje prepočujem u životu. Očigledno su to strane reči u pitanju. I pitala sam ga, dobro, šta znače te mantre koje izgovaraš? On je rekao da ne zna. Da ne zna, ali da on doživljava ozbiljan, duboki smiraj nakon tih izgovorenih mantri i radići jogu. Šta mislite o tome? Mislim, apsolutno pravoslavna vera je veliki protivnik joge, ali je veliki broj ljudi zahvatila ozbiljna manija za jogom i uopšte tim istočnjačkim filozofijama. Šta mislite o tome? Pa, znate, to je krenulo tamo u kraj 50-ih, početak 60-ih, kad se Zapad, koji je stvari jedno potrošačko društvo, prvenstvo misli na Ameriku. Znači, počeli su da se susreću sa tom nekom prazninom konzumerskog društva, znači potrošačkog društva, i onda su počeli se okreću ka istoku. I to je na neki način bio neki znak kontrakulture. Znači, poruka da ta dominantna kultura ne zadovoljava sve one potrebe čoveka i onda su se okrenuli istoku. A onda smo mi videli da su se oni okrenuli istoku, pa smo i mi počeli se okrećati istoku, jer je to postalo moderno. Znači, naši ljudi tamo, ne znam, 80-ih, 90-ih i tako, tad je kod nas počelo ti razni pokreti, transcendentalna meditacija. Čak i ono, kad je bio raspad Jugoslavije, oni su na neki način propagirali da ako dovoljan broj ljudi meditira za mir, da će onda da i nastane mir i tako dalje. I sad, danas, to nije, nema tu neku, da kažem, masovnost i mnogo smo manje, ali ima tu raznih i grupica i sekti i ovoga i onoga. Ja sam u principu tolerantan. Znači, ako neki ljudi kroz neke yoga, meditacije mogu da postignu neko stanje smirenosti, i ako to njima odgovara, i ako to nikome ne šteti, što da ne. I onda, kao i u drugim stvarima, tu imate to neko imitiranje, pomodarstvo. Znači, ljudi rade stvari koje ne razumeju, ali im, eto, prijaju. Pa onda to reklamiraju. Znači, ako je on vas zvao da vidite, verovatno je on mislio to njemu jako dobro odgovara, pa eto da vam podari, da i vi, jel' tako, malo uđete u to, itd. Ali, znate, tu ima svega i svačega i u jednom manjem procentu mogu da nastupe problemi. I sad ću objasniti zašto. Znači, naše emocije nas povezuju sa životom. Otprilike, kakav ti je život, takve su ti emocije. Što znači da, ako neko loše živi, ako je usamljen jer nema ljubav, ako se svađa sa drugim ljudima, ako je nezadovoljan brakom, poslom, decom i tako dalje, onda se pojave ta neprijatna osećanja i ta neprijatna osećanja su signal da ta osoba treba nešto da uradi u svom životu. Znači, i pazite, reč emocija ide od e-movere, pokreće vas. Pokreće vas da napravite promenu. Međutim, ovakvi slični pristupi imaju jedan, da kažem, širi okvir koji se u stvari fokusira na to da nije problem loš život, nego je problem sama emocija. Znači, imate loš život u kome se loše osjećate, to loše osjećanje kaže promeni nešto, a vi onda kažete ne, mnogo sam nervozan, idem da meditiram. I onda, u stvari, ostajete u lošem životu, a taj neki impuls za promenu vi ubijate tako što praznite glavu, meditirate i tako dalje. Pa dobro, mislim, to je poznato. Jer ipak ti sistemi dolaze, recimo, ajde, Indija, gde imate jako veliki broj siromašnih, znači ljudi koji ne mogu da promene, pa i, recimo, Buda je rekao, život je patnja. Zašto je patnja? Zato što
imaš potrebe koje ne možeš da zadovoljiš. I ako odustaneš od potreba, onda si oslobođen. Onda si smiren. Znači, dalje ne zadovoljaš svoje potrebe, ali si ti iznutra u nekom utrnuću, nirvani i tako dalje. I to mislim da je potpuno drugačije od nekog našeg načina, gde nas emocije povezuju sa životom i gde ljudi, tako je, ne znam, čak i to, ne znam, kao ajde, mi smo onako ljutiti. Ono, ljudi se često izraze, ali šta je to? To je zahtev da neko drugi promeni ponašanje, da prestane se ponaša ovako, počne se ponaša onako. Tako da je potpuno druga, da kažem, filozofija, emocija, ona koju ja zastupam. Jako mi se sviđa vaše objašnjenje, hvala vam. Takođe imamo neku veliku nostalgiju koju osjećamo. Ja ne bih znala ni da definišem tu reč nostalgija, sem žal za nekom prošlošću, jel? Ali šta je zapravo ta nostalgija koju osjećaju naši ljudi kada pomenju prošla vremena, kako je sve bilo bolje ranije, i stalno to sluša, bilo je bolje ranije, a ne znaš ti kako je bilo te i te godine. Mislim, ja još uvek nisam počela to da radim, ali stariji od mene vidim da to često kažu. Da. E, to je sad nešto gde se ne zna. Sigurno je nešto bilo bolje i sigurno je nešto bilo gore. I sad, znate, zavisi, kad imate veliki broj ljudi, onda nekima je sigurno bilo mnogo bolje, a nekima je sigurno bilo ono 100% gore nego što je sada. Znači, nisu svi bili u istoj poziciji. Ali postoji jedan trik sećanja, a to je da ljudi tokom vremena zaboravljaju neke negativne stvari i da na neki način idealizuju prošlost. I kad upoređuju sa sadašnjošću, onda im se to ne sviđa. Znači, tačno je da se društvo menja, da su neke druge vrednosti, ali ovi ljudi koji su nostalgični su napravljeni u ono vreme sa onim vrednostima. I onda kada ovaj svet zastupa neke, ili se izgube neke vrednosti, ili nastanu neke nove, recimo u ovoj generaciji, to, šta je bilo uvreda? Da kažete nekom da je materijalista. Znači, on gleda interes, ne vidi u vama ljudsko biće, vaše kvalitete i tako dalje, nego ima neke svoje interese. To je bilo onda. Danas je normalno da je neko materijalista i to je, ne znam, poželjno i gleda se koliko je neko bio, ne znam, sposoban, koliko ima znanja da, ne znam, uđe u neki posao, zaradi neki novac, da digne sebi kvalitet života. I onda, znate, to je puno za jedan ljudski život, toliko promjena, a postoji nešto se zove ubrzanje istorije. A to znači da svakodnevno je sve više i više novih događaja. I da ljudi jednostavno ne mogu to da isprate. I onda imamo da ljudi koji sada žive su praktično u nekim slojevima kao generacije. Da, recimo, generacija ovi koji sad imaju 12 godina se bitno razlikuje od ovih koji imaju 30 godina. A ovi se bitno razlikuju od ovih koji imaju 50, a ovi se opet razlikuju od onih koji imaju 70 i tako dalje. I to je sad fenomen ljudskog društva, da tako neki, uslovno rečeno, zastarevaju, odnosno ne prate nove promene, a neki su veoma uključeni u te nove promene i misle da je to prava stvar. Hvala. Skoro sedimo u jednom društvu i komentariše se kako su engleski glumci najbolji glumci na svetu, hvali se jedna njihova serija gde se govori o istoriji te zemlje. Ja onda zastanem i kažem, sačekajte, šta je sa našom istorijom? Mislim, sa našim glumcima, koji su stvarno fantastični. Zašto njih ne veličamo, nego uvek strance? Znači, to je, čini mi se, postalo svakodnevni razgovor i da se hvale stranci. Nikako da pohvalimo nekog našeg, sve možda Nikola Tesla, eto. I baš mi je to bilo zasmetalo. I onda se setim i da se snimala serija Nemanjići, gde su svako imao neki svoj komentar da iskritikuje tu seriju, umjesto da smo prihvatili to kao nešto dobro, kao neki pomak. A da ne pričam o tome da nisu ni gledali, moje generacije nisu ni gledali neke stare serije koje su snimane o istoriji naše zemlje, nego kao da je to neka sramota. Mi imamo jednu od najbogatijih istorija. Pre će odgledati Napoleonovu, na seriju o Napoleonu, nego, ne znam, o Karađorđu ovde sad.
Šta mislite da je to? Je li to opet taj, što nemamo kontinuitet, ta neka istorijska, kako ste rekli, rupa? Ili ne znam kako ste se izrazili? Pa, znate, prvo, pošto ste krenuli od Velike Britanije, pa da. Znači, oni su kolonijalna sila i oni imaju taj moment da jesu bolji od svih. Znači, oni su iznad svih i zato imaju pravo da, ne znam, eksploatišu te koji su, da kažem, niži narode i tako dalje. Tako da, veliki deo te neke njihove nacionalne svesti je povezan sa tim, sa imperijom u kojoj ne zalazi sunce. Znači, od Australije do Kanade sunce je uvek obasjava neku teritoriju kojoj komanduje kraljica. Tako da oni, znači, ako upoređujemo nas i njih, onda su oni stvarno vele majstori propagande i nacionalnog nametanja. I, znate, ono, kad ljudi kažu koliko su oni bolji od nas, onda se i ne bune protiv njih. Onda prosto žele da ih ovi civilizuju i tako dalje. Naš problem počinje negde tamo u 19. stoljeću, kada naši studenti odlaze uglavnom u Beč, Budimpeštu, Prag, Heidelberg i tako dalje. I kada, znači, ono, Srbija pod turskom vlašću nije se baš nešto razvijala, znači kasabe i ti gradovi još neuređeni i, znate, nemate bogatstvo. Jer za podizanje neke velike kulturne vertikale treba vam novac. Srbija to nije imala, slala te studente i sad ovi dođu tamo i fasciniraju se. Znači, kolike su te zgrade, kako je to sve divno, pa krasno, pa ovo, pa ono. Pa onda kada se vrate ovde, onda, ali tako im, žao im je što nije ono, i pokušavaju da mi ličimo na njih i pošto su usvojili te neke manire tamo, onda vide da su ovde ljudi prosti, da su ovakvi, da su onakvi i tako dalje. I onda u stvari je došlo do neke, da kažem, kontaminacije naše elite i to traje dan i dan danas. I to vam je, recimo, ajde, nećemo o politici, ali 90-ih i danas, do danas se to na neki način kristalisalo kroz tu drugu Srbiju. Znači, ovi Srbi su grozni, primitivni, oni srbuju, oni nemaju pojma i tako dalje, ali mi nismo kao oni. Znači, mi smo kulturni, mi imamo međunarodne veze, mi ih osuđujemo. Nemojte da mislite da smo mi kao oni i tako dalje, tako dalje. Tako da, u srpskom narodu ima puno tih, da kažem, podela, jer onda što je za identitet potrebno, nacionalni identitet, to je neka saglasnost oko nekih kulturnih vrednosti. Znači, pripadanje. Međutim, to je opet ona priča o komunizmu, da je reč nacionalizam bila negativna reč. Znači, u komunizmu je reč nacionalizam bila vrlo negativna reč, kao oni su nacionalisti, ovi jesu, ovi i tako da. Međutim, u teoriji postoje dve vrste nacionalizma. Jedna vrsta nacionalizma je nacionalizam i on je u stvari pozitivan. Šta to znači? To znači volim svoje, poštujem tuđe. To je patriotizam? Jednako patriotizam ili... Pa može se kaže i patriotizam, ima više reči za to, ali je to u stvari taj neki, da kažem, konstruktivni nacionalizam. To je kad neko ima taj nacionalni ponos i tako dalje. A ultranacionalizam ili radikalni nacionalizam, to je kada neko veliča svoje, a prezire tuđe. Znači, mi smo bolji od njih, vidi kako su oni ovakvi, onakvi, odvratni. Oni su protiv nas, moramo mi da ih potisnemo, da, ne znam, porobimo i tako dalje. Loš put, da. Da, tako da se kod nas to izgubilo, ta neka pripadnost i neki nacionalni ponos. I pošto smo mi optuženi 90-ih za, ne znam, da je za sve kriv srpski nacionalizam, a ja sam živo u to vreme, mogu reći da ja ni N od srpskog nacionalizma nisam vidio. Mislim, to je možda ovih par književnika po kafanama
tako razmišljalo, ali u moje vreme uopšte nije bilo bitno da li je neko, ne znam, Hrvat, Slovenac, Makedonac, Bosan, mislim, iskreno smo verovali, ali tako, u sve to. A drugi nisu, drugima je to bilo važnije, ali mi smo bili optuženi da smo nacionalisti i sad se mi na neki način dokazujemo da nismo. I to je u stvari samo destruktivno. Jer nekako i školski programi, znači nauče nas iz istorije te neke važne stvari. I ne samo to, nego i Srpska akademija nauka na neki način ne radi ono što bi trebalo da radi, zato što je ona zbog onog programa koji su napisali, neki od njih, to nije bio program akademije, ali je par akademika, 90-ih, oni su optuženi da su rasturili Jugoslaviju, što definitivno nije tačno. I zato smo stalno u defanzivi i zato dođemo u tu situaciju, ovo što ste vi rekli na početku, neko je ponosan Srbin, on ga je pitan, a zašto si ponosan? I on kaže, Nikola Tesla, car Dušan. Tako je. Da, tako je. Znači, ne možete vi da budete ponosni ako ne znate, ako ne poznate malo istoriju, ako vam nisu neki događaj iz istorije onako izvučeni da možete da ih povežete, pratite kontinuitet, da poznate mentalitet naroda. I to je problem. I sad, zašto je problem? Još jednu stvar da kažem. To je kad smo pričali na jednom simpozijumu o tome šta je sa mladima. Mladi su širom sveta, oni gledaju iste sadržaje na YouTube-u, istu muziku, obožavaju, da kažem, iste idole i tako dalje, tako dalje. I sad, šta se dešava? Internet ugrožava tradicionalnu kulturu širom planete. I onda ti mladi, a to su ovi koji imaju sad recimo 8, 9, 10 godina, oni u stvari su mnogo manje izloženi uticaju svoje, da kažem, lokalne kulture, svog naroda, a mnogo više tim nekim sadržajima koje dobijaju preko socijalnih mreža, YouTube-a i tako dalje. I onda se priča o tome da nastaje jedna generacija kosmopolita. Znači, ono, globalizacija. Da će ti mladi više ličiti jedni na druge širom sveta nego što će ličiti na neke druge, malo starije, mlade iz svoje kulture. Ja se nadam da neće i zbog toga imamo jedan slogan u okviru fondacije koji kaže prijatelji budućnosti kulturnog nasleđa. Tako da, eto, zato i govorimo o ovakvim temama da malo raširimo svest i podignemo svest o tome. Baš sam i htela to pitanje da vam postavim, da me skoro sin neprijatno iznenadio pitanjem. Je li mama, je li danas nosiš nešto zeleno? Ja kažem, zašto? Pa je li danas St. Patrick's Day? Da sam se ja toliko iznervirala, mislim, kad sam ga pitala, a kada je Vidovdan? Dobro, to je možda i moja greška što ne zna, ali sam očekivala možda u školi naučio. Ja kažem, a kada je Vidovdan? On kaže, šta je Vidovdan? On i ne zna ništa o tom našem velikom prazniku. A pojam duša, dobro, pričali smo o energiji, vibracija, a duša, isto često čujem, moja duša pati, moja duša se osjeća tako. Vašu struku nazivaju doktorima za dušu. Šta je pojam duše? Primećujem da se mnogi moji prijatelji sve više i više bave, žele se bave svojom dušom, da se bave sobom. Ne znam šta mislite o tome. Znate, pojam duša je nastao kada, recimo, kroz snove. Imate čoveka koji funkcioniše i tako dalje, i onda on legne da spava, i on spava, izgleda kao da je mrtav, i onda se probudi i priča gde je bio. I sad, kako je on bio kad je njegovo telo tu? U njemu je duša koja je otišla tamo negde, doživljavala nešto, i onda se vratila u njega i onda se on probudio. Znači, iz takvih fenomena je u stvari, su ljudi počeli da veruju u dušu i trenutak smrti je trenutak kada se ta duša ne vraća i pošto se ona ne vraća, gde ona odlazi
I onda širom sveta imate u različnim kulturama različite te koncepcije, je li tako, gde ta duša odlazi, šta joj se dešava. Naravno, ljudi uglavnom veruju da smrt nije kraj, znači uvek ima neki nastavak. I to bi, recimo, bilo duša, da. A sad, danas mi se bavimo istraživanjem mozga. Ove, ali to opet... To je sledeće moje pitanje. Da, ne može da objasni dušu i... I možda je čak duša na neki način više ostala u poetskom izražavanju nego što je u, da kažem, naučnom ili stručnom načinu razmišljanja. Ovo je fantastična rečenica. Da, ovo je fantastično. Jednom sam slušala neki intervju Šimon Peres, nekadašnji predsjednik Izraela, i on je kazao: u 21. veku mislim da će se masovno izučavati mozak, jer je potpuno neistražen. Kaže, nemamo talenta da istražimo sobstveni mozak, a pravimo veštačke mozgove misleći na internet, Google. I baš je to, to što ste govorili. Isto što sam simpatično pročitala pre neki dan, kaže jedan momak: iz COVID krize ćemo izaći ili kao monasi, ili fantastično građeni, ili najdepresivnije ikada moguće. Htela sam da preskočim u temu o COVID-u, ali ajde, eto, pošto je aktualno da pitam. Meni ovo njegovo bilo jako simpatično, jer jeste istina, neki ljudi su uzeli ovo vreme da rade na sebi, što je po meni najispravnije, a to je to, rade na svom telu, na duhu, duši, a neki ljudi su potpuno pali u depresiju, kako i ne bi, ako su izgubili posao ili, mislim, šta da rade u ovom periodu. Tako je to. Da, vremena su teška. Tako da i ljudi nisu u istim, da kažem, početnim pozicijama. Tako neko... Da, upravo. Tu imate nešto se zove hijerarhija potreba. To je Abraham Maslow, jedan američki psiholog, definisao da prvo morate da zadovoljite potrebe za preživljavanjem, pa onda neke socijalne potrebe, lična vrednost i onda neka, da kažem, ajde, duhovnost na vrhu. Tako da, kada su ugrožene te elementarne stvari, onda ljudi jednostavno uđu u zonu preživljavanja i muče se da prežive. Znači, njihove emocije su povezane sa tim. I to je nešto što je vrlo često bilo na Balkanu. Znači, da mi malo se uzdignemo, pa se onda nešto desi, pa onda opet dole, pa gore, pa dole. Tako da imamo, da kažem, dosta imuniteta kolektivnog, psihološkog imuniteta u odnosu na to što se dešavalo. Ali, da, mnogi ljudi će propatiti, a sad ovi kojima nije ugrožena egzistencija, oni mogu da rade na sebi, mogu da korisno potroše ovo vreme kada smo onemogućeni da, ne znam, putujemo, da se družimo, da se krećemo i tako. Tako da... Znači, ovi koji vreme... mogu da rade na sebi, izvinite, ovi koji mogu da rade na sebi, da budu zahvalni što im je to moguće, no tako, njima je mnogo lakše u ovom periodu. Neki iskoriste ovaj period za to, samo da budu živi i zdravi, naravno. Dobro. Sudbina. Tu su dosta podeljeni isto stavovi. Ljudi pričaju o tome kako ti je zacrtana sudbina, šta će ti se desiti, pa idu kod raznih čitača zvezda, gledanje u šolju, karte. I veruju dosta u to proricanje. A da li vi mislite da i treba verovati? Aj prvo sudbina. Znači, sudbina, korijen je sud. Znači, neko je nekoga osudio ili sudio mu da će njegov život biti takav i takav. To su takozvane teorije predestinacijne ili predodređenosti. Znači, taj koji sudi je u stvari Bog. Znači, je neko na nebu, ali tako. I to je opet, na neki način, antički koncept. Znači, danas smatramo da ne postoji ta neka, da kažem, viša logika koja upravlja ljudima. To je, inače, najviše izraženo u islamskim teorijama. Recimo, muslimanski borci kad idu
u rat, oni se ne plaše. Zašto se ne plaše? Zato što smatraju da ništa ne zavisi od njih. Znači, ili ti je suđeno, ili ti nije suđeno. Ne možeš ništa da promeniš. Znači, ideš pa kako bude, ali tako. Znači, veruju da će to biti ovako ili onako. Međutim, naš stav je ono, kovač je, da je čovek kovač u vlastite sreće. Tako je. Što znači da smo mi ljudi veoma moćni da upravljamo našim životima i ljudi imaju izbor i od njihovih odluka, ali ne samo od odluka, nego i od, ne znam, postavljenih ciljeva i rada da se dođe do toga, znanja, sposobnosti itd. Možete mnogo toga da uradite, da promenite svoj život. Da se krećete i horizontalno i vertikalno na nekoj društvenoj lestvici i tako dalje. Ali, iako su ljudi moćni, nisu svemoćni. Znači, postoji sad neka viša sila i kad gledate ljude kao Gaussovu krivu, znači veoma veliki broj ljudi, onda zaista dođete od tih nekih matematičkih čudnih situacija da se nekome zaista dešavaju nesrećne stvari. Jeste. Jedna za drugom i tako dalje. I da se nekima dešavaju da, ne znam, konstantno dobiju neke velike sume na lutriji, srećni događaj i tako dalje. Ali to je ono čisto matematika, po meni, matematika nema tu neke više varijante. E sad, znate, uvek su postali ti sistemi da ljudi žele, nisu vidoviti. Znači, imaju nešto važno, ne znam što će biti. Pa bi malo imaju dilemu. Da zaviri u budućnost. Pa se onda pojavljuju, to je kod Junga arhetip starog, mudrog čoveka ili velike majke. Znači, neki ljudi koji imaju neke moći, veštine, recimo, od reči veština kod nas ide veštica, veštac i tako dalje, koji, jel tako, mogu da utiču ili na sadašnju realnost da se nešto promeni ili da vide budućnost i tako dalje. I sad, znate, ima toga, mislim, i ljudi, evo, ja sam baš juče imao jednu klijentkinju koja radi u nekoj medicinskoj ustanovi, pa je sanjala nešto što se desilo sutradan. Nije potpuno se isto desilo, ali... Meni se to desilo. Da, tako da ljudi imaju tu neku sposobnost da... Ali nikad ne znate... I to je problem, recimo... Neke istraživanja su pokazale da ti ljudi koji predviđaju, zaista predviđaju više nego što je slučajno. Recimo, ajde, slučajno je bilo 50%, oni predvide 70% ili 75%. Ali od onih, od svega onoga što su rekli, vi ne znate šta je tačno, šta nije tačno. I zato da biste nekom verovali, on mora da predviđa 100%, a ne 75%. Jer im je rekao 5 stvari, a vi ne znate koja od njih se neće ostvariti. Dobro. Znači, nešto može da predvide ili ne se. Znači, ipak ne treba totalno tome verovati. Dobro, to onda pokriva i simbole. To pokriva i pitanja simbolima. Dobro. Još ovo pitanje. Kako prići deci nižeg socijalnog statusa sa temom o kulturnom nasleđu? Jer to je jedan od programa koji mi želimo da pokrenemo, a to je da obrazujemo decu o kulturnom nasleđu Srbije i Crne Gore. Ali kako da priđemo toj deci? A da ne odu u fanatizam kao što je to slučaj. Ne osuđujem samo, eto ću reći, sa navijačima, na primjer, koji možda nekad odu u fanatizam iz te prevelike želje i srca, odu u pogrešan malo smer. Upravo taj loš nacionalizam onda ispadne tako, da. Znate, postoji, ja to zovem borba za decu ili bitka za decu, jer onaj ko dođe do dece, recimo, koje su u vrtiću, i nametne im određene stavove, on će u stvari odrediti kako će biti društvo za 20 godina. Jer deca upijaju, ali tako, svašta. I kad nešto upiju, kad počnu da u to veruju, oni će želiti, ali tako, toga da se drže. I kad odrastu, jer to jednostavno usvoje. To je neki njihov stav. A onda se pojavi nešto za kognitivna disonanca.
kad im kažete nešto što se ne uklapa u to, što oni već veruju, oni to odbace. Tako da pravi trenutak se priđe deci, to je, da kažem, vrtić. E sad, konkurencija je velika. Znači, za dečiju pažnju se bore mnogi. Dobro. Tu postoji cela sad industrija šta se deci nudi, pa da bi deca to tražila od mame i tate, da im kupe, jer su videli, pa hoće, pa onda roditelji popuste. Znači, od tog nekakvog jednostavnog marketinga do raznih ideologija. Znači, i ako hoćete priđete deci, onda je potrebno da se priđe deci na onaj način na koji je deci interesantan. A to su, da kažem, crtani filmovi, neka muzika, neki događaji u kojima se oni dobro osjećaju, možda neki pokloni, neki predmeti. Znači, dete dobilo od nekog, ne znam, mali, kao maketu nekog hrama, pa to drži u svojoj sobi, pa... Ili neki borac naš čuveni iz istorije, pa figurice od toga, pa... Jeste, da. Pa isto kao što su stranci, kao što su sa zapada radili da ovaj, mi zapamtimo njihove heroje. Da, tačno tako. Mislim, da. A eto, to je potpuni recept, s tim što su važni roditelji. Jer ako dete, recimo, ima tog neku figuricu, a roditelj kaže, ma šta će ti to? Da. To obezvredi, onda to dete tu nije važno. Tako da bi trebalo raditi ne samo na deci, nego i na roditeljima, ali to je u stvari zadatak države. I sad ono što je problem sa našom državom, to je što ima mnogo problema i onda što, ove stvari nekako ne dođu na red, a zapravo su važne jer smo mi, da kažem, u velikom problemu u smislu smanjenja broja dece i te neke projekcije nataliteta, šta će biti i tako dalje. Pa onda, bar ako se smanjujemo, da budemo, da se konsolidujemo, da se nekako izmirimo po tim nekim pukotinama koje postoje u našem narodu, to Obrenovićevici, Karađorđevici. Jeste, barem da se... Partizani, četnici, ovo, ono i tako dalje. Tako je. A mi imamo zaista predivnu, ne znam, istoriju i monumentalne kulturne spomenike, ali i prirodne. I onda kada ljudi to znaju, onda prosto počnu da cene i razvije se taj kolektivni ponos. Ja, ovo vam je fantastičan savjet. Hvala vam, divno. Dobro. Humanitarni rad se radi radi ljubavi prema ljudima ili, kako bi Grci rekli, agape. I na tu temu želimo da se dotaknemo ljubavi, teme ljubavi. Zorane, šta je ljubav? Znači, sad imam politički odgovor, a to je da je ljubav sve ono što ljudi misle da ljubav jeste, a ljudi misle vrlo različite stvari o tome šta je ljubav, ali reći ću onako kako ja to promišljam, a to je da je ljubav u stvari emocionalna vezanost za drugu osobu. Znači, druga osoba je ocenjena kao neko pozitivno ljudsko biće i ono vam se sviđa i vi se polako vezujete za nju i na neki način postaje deo vašeg intimnog sveta. I to se odnosi ne samo na partnersku ljubav ili ljubav prema deci, nego se odnosi i na ljubav prema prijateljima i tako svim drugim važnim ljudima. Znači, mora da postoji ta emocionalna povezanost. I sad, znate, mi smo to jako zakomplikovali, naročito tamo negde u 19., 18., 19. veku, pa i možda i u 12. veku ovde, da kažem, na zapadu, jer mi pripadamo u tom smislu negde više zapadnom krugu imamo onaj roman Tristan i Izolda. On je krajem srednjeg veka jako čitan i u našim krajevima ima i prevod i tako dalje.
Tako da, znači, ljubav je emocionalna povezanost i ako hoćete vidjeti šta je prava ljubav, treba gledati filmove, antropološke filmove o tome kako žive primitivna plemena. Jer kod njih nema taj, da kažem, kulturološki dodatak na ljubav, nego vidite ljubav u sirovom stanju i to je u stvari ta prava ljubav. Ljubav se pojavljuje, sad ja naravno gledam to evolutivno, onda kada organizmi postaju veoma kompleksni, a njima je potrebno mnogo vremena da odrastu. Recimo, orangutan, njemu treba 8 godina da bi odrastao. Ako uzmemo taj neki biološki kriterijum da je ljudska jedinka odrasla, onda kad je sposobna za reprodukciju, to vam je 12. godina. Znači, ono, pubertet i tako. I tih 12 godina mora neko da se trudi oko tog deteta, da ga čuva, da ga hrani, da brine o njemu i tako dalje. A ono što omogućuje to, to je ljubav. Jer kad vi, ne znam, kad mama voli svoje dete, pa ono noću, kad je njoj najslađi san, jel tako, zakmeči, onda ona se probudi i njoj je teško da ustane, pozabavi se njim i tako dalje, i tako dalje. Tako da, ljubav se najviše pojavljuje kod tih visokofunkcionalnih organizama, odnosno sisara, i kad je mama vezana za dete, ali nije to jedno dete kako mi danas imamo, nego mama je trudna, ima jednu bebu, troje dece malo starije se igra, ona kuva i tako vodi računa o svemu. Tako da onda neko mora da brine o njoj, pa onda o njoj brine tako, muž koji se vezuje i za nju i za decu. I tako je to jedan sistem vezanosti koga bismo mi danas nazvali, da, porodica i tako dalje. E, onda, negde pre manje od 200 godina, su ljudi počeli da idealizuju ljubav. Znači, pojavili su se ti romani koji su u početku bili tragični. I sad, šta je poruka tragičnog romana? Znači, tragična ljubav. Poruka je da je ljubav važnija od života. Jer neko žrtvuje sve da bi bio, ne znam, sa osobom kojom voli. I onda mi, upravo na osnovu toga što je osoba žrtvovala, vidimo koliko je njoj ta druga osoba koja voli važnija od svega toga što je žrtvovana. Jer znate, ne znam, ako se neka devojka uda za princa, mi ne znamo da li se ona baš zaljubila u osobu princa ili joj se dopalo to što je on princ, što će ona biti na dvoru, što će tako imati služavke, visok društveni status i tako dalje, i tako dalje. Tako da, da bismo mi znali koliko je velika ljubav, ona jednostavno mora da podrazumeva tu neku žrtvu, čega se neko odriče u ime ljubavi, da bismo videli koliko je ona važna. A onda je, prvenstveno kad se pojavio film, onda su dodali happy end. Znači, naučili smo u 19. veku da je ljubav važnija od života, a onda se pojavio film i sad znate, ne možete vi raditi projekcije i da ljudi dolaze i da izlaze stalno uplakani posle nekih filmova gde je bila tragična ljubav i tako dalje, jer onda se više neće vratiti na ono mesto gde su patili. Pa je onda ta filmska industrija se domislila pa je dodala happy end. I onda su to bajke za odrasle. E, i onda se pojavila sreća. Znači, ta velika... Već smo naučili da je ljubav važnija od života ili svega, a sad smo dodani tome da ljubav vodi u sreću. Znači, ono, sreća do kraja života. I onda ljudi idu u bioskope, upijaju te sadržaje i onda nastaje jedno novo osjećanje ili jedna nova pojava, a to je idealizacija ljubavi. Znači, onda ljudi žele da u svojim životima dožive te filmske scenarije sa happy endom i da kad nađu pravu osobu, budu srećni do kraja života. E, i to je naravno nemoguće, jer ljubav, to nije ljubav, ali ljudi misle da je to ljubav i to je u stvari onda
nova emocija koja se zove zaljubljenost. I sad, znači, ko može se zaljubi? Ono što ljudi ne znaju, to je da zaljubljenost nije prirodno osjećanje. Znači, nemate u Aziji, nemate zaljubljivanje. U tradicionalnoj Aziji, nemate ni u Africi i tako dalje. Imate sviđanje, neko se nekom sviđa, više ili manje i tako dalje. Ali pošto oni ne veruju u idealnu ljubav, da je ljubav put ka idealnom, onda se oni zaljubljuju, onda su kod njih, ne kažem, neki drugi dogovori, aranžmani i tako dalje. Znači, na brak se gleda kao na neki biološko-pravni, ekonomski, da kažem, sadržaj. I sada kad gledate iz ove perspektive, vidite da su to društva u kojima se rađaju deca, u kojima ljudi su produktivni. Dok na zapadu imate negativan natalitet upravo zbog te zaljubljenosti i svega, idealizacije, sve to što je to pokrenulo. Tako da, problem sa zaljubljenošću je što nema idealnih. Znači, kad se mi zaljubimo, kad pomisli o nekoj idealan, znači, mi nosimo u našoj glavi neku predstavu o idealnom partneru, koji mora biti takav, takav i takav, i onda sretnemo nekoga i on ima neke elemente od toga. Ali nema sve, jer nije idealan. Ali pošto ima neke, onda se mi zaljubimo, mislimo da ima sve, i onda imate tu prvu fazu kada su ljudi tako srećni, oduševljeni, puni emocije, poletni. Moram vas izviniti što vas prekidam, ali to mi objašnjava onu rečenicu. Čini mi se da je to neki čuveni psihoterapeut upravo i rekao. Mi ne srećemo slučajno jedni i druge, već one koje su već u našoj podsvesti. Mislim da je možda i Freud. Jel to ima smisla s ovim što je govorio? Ima smisla. Dobro. Jer ljudi kažu, biram srce. Znači, možete birati glavu, možete birati srce. Dobro. Međutim, ako birate glavom, to je proračunato, to je interes. Dobro. I to, kao eto, to je hladno, to nije to, ali izabrati srcem je prava stvar. Ali, nije prava stvar, zato što je srce metafora za naše nesvesne procese. Znači, upravo to što ste rekli. Jer ljudi u sebi nose svašta. Iz svog detinjstva, kasnije, razočaranja, ovo ono, bla, bla, bla. I onda se pojavi neko, znači, zaljubljivanje je vrlo selektivno. Imate ljude koji ne mogu se zaljubiti, ne znam, bio je zaljubljen, pa 3 godine ništa, pa se sad zaljubio. A umeđu vremena upoznao razne ljude. Znači, ljudi prosto čekaju da se pojavi neko ko će uzbuditi njihovo srce, odnosno nesvesno, i izazvati te projekcije. E sad, kako stvar ide dalje? Pošto nisu ljudi idealni, onda posle izvesnog perioda tog medenog meseca, onda ljudi vide da se drugi ne uklapa i onda počnu da se ljute na njega, ajde uklopi se, budi kao što si bio na početku, pokušavaju kod sebe da izazovu taj prvobitni doživljaj zaljubljenosti, sreće, ushićenje i tako dalje, ali to ne ide. I onda, kako se završava zaljubljivanje? Završava se razočaranjem. Većem ili manjim. Ako je veće, onda se prekida. Ako je manje, onda može se ostane u vezi. I onda, u stvari, to bude, da kažem, ljubav. Ali, pošto je zaljubljenost emocije zasnovana na idealizaciji, a ljubav na emotivnom vezivanju, nije ono kako mi mislimo da zaljubljenost prerasta u ljubav, jer su to dve potpuno, kao ono, jabuke i kruške. Znači, ne prerasta, nego u toj vezi ljudi se povežu i ako je dovoljno dobro, ostaju zajedno. I to je sad problem naše civilizacije, jer je dominantan mit, znači, kako da izaberem partnera? Znači, moram se zaljubim. Znači, ili da proračunavam, ili da se zaljubim. I onda čekam da se zaljubim. Znači, jedno od najvažnijih odluka u svom životu prepuštam svojim nesvesnim procesima, ali tako, i onda se zaljubim, pa se razočaram, pa se ponovo zaljubim, pa se razočaram. E sad, to razočarati. Korijen je čarati. Čaranje je izazivanje mentalne opijenosti, magijski postupak i tako dalje. Tako da to očarati
začarati, to vam je jedno. Pa jeste, ali isti je argument daju ljudi koji uzimaju heroin. Da. Kao, je, znači, na, jel, ono, ubrizga heroin i onda ima flash, pa ima stone, pa je to tako lepo i tako dalje. Da. Ali, ali ovo mislim, ne šteti zdravlju, mentalnom zdravlju šteti, jel? Pa šteti na razne načine. Ja recimo, smatram da zapadna civilizacija propada zato što su ljudi pomešali zaljubljenost i ljubav. Jer ono što je centar civilizacije, to je porodica i firma, organizacija. Mislim, ona isto, kao ćelije neke u društvu. I sad, zašto ljudi ulaze u brak? Iz ljubavi. Ali to nije ljubav, to je zaljubljenost. Znači, uđu u brak, pa se onda razočaraju, pa ili raskidaju ili ostaju, pa onda ovi koji ostaju, neki prihvate to, a neki su polurazočarani. Znači, s jednom su osobom, imaju decu, ali stalno gledaju jednim okom okolo da li će se pojaviti neko ko je bolji itd. Tako da, brakovi postaju nestabilni, ljudi su nezadovoljni, rađa se manje dece. I ono što je posebni problem, to je, znači ja kao psihoterapeut sa knjigama o ljubavi, kod mene dolaze tako lepe, situirane, pametne, ono, super žene, tamo negde koje imaju između 35 i 40. Znači, doktore, gde grešim? Znaš, bila sam u takvim i takvim odnosima, ali, eto, nisam našla pravog, gde grešim i tako dalje. I sad, zašto oni dolaze tada? Pa zato što kuca biološki časovnik. Neće moći da, jel tako, rađaju, ako ne požure. Ali neće da požure, jer imaju vrlo visoke standarde, kakav taj, recimo, muškarac treba da bude, ne samo kao prema njoj, kao partner, nego i otac budućem detetu, ali onda kad gledate koga ona bira u stvari neke zabavne tipove ili neke tako alfa muškarce koji nisu baš skloni da budu porodični ljudi. Znači, kao neko uverenje da ako ona, ako je taj bude zaista toliko voleo, onda će taj frajer, a reč je fraj, slobodnjak, postati porodični čovjek. Pa ne postaje. I ja, tako dalje. Ovo ste nam odlično otkrili. Zato obožavam vašu knjigu Uloviti ljubav, jer je upravo ovako običnim jezikom i vrlo pitko objašnjeno. Svaki termin, svaka emocija, svaka vam čast za tu knjigu, zaista. Hvala. Hvala. I onda pitaju šta je rešenje. Pa sad rešenje je u stvari spojiti srce i mozak. Znači upoznati svoje nesvesne procese, jer to ima veze kako su nas volili i kako nas nisu volili, pa mi fantaziramo da ćemo biti voljeni i tako dalje, i tako dalje. Znači, mora čovjek malo to da radi na sebi. I, znate, Carl Gustav Jung, on je prvi počeo pričao o zaljubljenosti kao neurozi. Kaže, samo zato što je toliko ljudi se zaljubljuje, ne mogu da kažem da je to neuroza, ali to je u stvari neuroza. Ta neka opsednutost, znači, od njega je počelo. Pa počelo to istraživanje zaljubljivanja, ali rešenje je nešto treće. A to je da ljudi znaju, recimo, kakvu vezu žele, pa onda se pojave kriterijumi. Pa onda, znate, kad se pojavi neko ko vam se sviđa, pa gledate da li on može da funkcioniše u toj nekoj vezi koju vi želite, pa vidite da ne može. Pa, znaš, onda ništa. Da li je poruka onda osvestiti kad si se zaljubio? Osvestiš, zaljubio si se, znači da znaš da to nije ljubav, da nekako, kako vi kažete, ta dva razdvojimo. Pa, to je bitan korak, ali, znate, zaljubljivanje je vrlo selektivno. Znači, ljudi se po pravilu zaljubljuju u neki tip. Znači, uzmete tri osobe u koje je neko bio zaljubljen, pa ih onako preklopite, pa ono što
što se pojavlja u sva tri slučaja, to je upravo ono što osoba, ali tako, traži. A onda se pitamo, a zašto ona to traži? Recimo, ja sam tamo negde, ne znam, srednja škola, fakultet, tako dalje, sam se zaljubljivao u lepotice. Zašto u lepotice? Pa zato što sam ja mislio da sam ružan. Znači, ono, veliki nos, sitne oči, pa sam znači imao one akne i tako dalje. Pa kao, eto, malo sam ružan, staću, pa ništa, bit ću pametan. Pa eto, vidite, sad sam kod vas. Pričam tome kako sam pametan. Ali, mora bude lepa. Znači, moj izbor je govorio u stvari o mom kompleksu, da ja ne prihvatam sebe, a ove koji su bile sa mnom, njihov kompleks je bio da je ona lepa i glupa. Znači, ona traži pamet i onda se ona zaljubljuje u moju pamet, ja se zaljubljuje u njenu lepotu i onda mi kao, o tako, kompenzujemo. I ko posle kaže da mi ne istražujemo mozak? Evo, evo, da, hvala da, vam. Da, ali razumete šta je poenta? Da, razumem. Kada shvatite u šta se zaljubljujete, to ima veze sa vama, sa slikom o sebi, sa prošlošću, s ovim, sa onim. I kad ljudi to prorade, prihvate sebe i tako dalje, e, onda se spojili srce i mozak i onda mogu mnogo bolje da biraju. I to je, malo smo pričali o partnerskoj ljubavi, ali danas je isto ugrožena i ta agape, kako ste rekli. Znači, ljubav prema ljudima. I to kako ja pratim kroz svoj život, to mislim da je velika trauma 90-ih. Znači, do 90-ih ljudi su bili nekako mnogo solidarniji. Ne znam, nekom na ulici nešto zapne i onda drugi priskoče, pomognu ili su se javljali i tako dalje. Danas, posle svega ono što je bilo 90-ih, a jedno od najvećih problema to je bilo što je bilo previše ljudi sa kojima je trebalo saosećati. Znači, vi vidite profesorku iz gimnazije u penziji koja kopa po kontejneru. Da. Pa onda tri koraka dalje, pa vidite ovo, pa vidite ovo, pa onda vidite te izbjeglice, pa tu decu, pa ovo, pa ono. I onda ljudi da su ostali onakvi kakvi su bili ranije, onda bi stalno patili. E, i onda su ljudi prosto morali da okreću glavu, da googlaju, da se na neki način da ne gledaju svet, nego samo svoju porodicu, da bi, kažem, emotivno preživjeli. I tu su sad ostale neke posljedice, plus taj individualizam kao neka ideologija koja se promoviše i to je sad opet neka druga šira priča, tako da se izgubio taj momenat odnosa prema drugom čoveku. Ili recimo, znate, ono, ljudi idu ulicom i onda izbjegavaju pogled. Ne žele nepoznatu osobu da vide. Ili u hodniku, ne znam, neke zgrade, ono, stepenice, ljudi se susretu, nema dobar dan, nego ko zna ko je ovaj. Ljudi su postali sumnjivi. Tako da... Čak i poznatu osobu, ovaj, koliko često izbjegnu da se pozdrave. Da. Mrzi, kao. Da. Mrzi da se pozdrave. Da. Jer ko mi je on, šta mi je on, šta možda će nešto hteti od mene. Da, tako da, je. Znači, i to je problem. I zato su ove stvari što vi radite kao fondacija, u stvari, vrlo važne, jer ponovo pletete to neko društveno tkivo solidarnosti, pomoći, ukazujete na socijalne probleme, jer ima, znači ima određeni sloj ljudi koji ima tu mogućnost da pomogne drugima, ali vidim i drugi to rade. Znači, vaša inicijativa, ali i drugi to rade i to mi se jako sviđa, jer to je neki način znak da društvo je na putu ozdravljenja. Hvala vam. Hvala vam. Da. Skoro u jednom razgovoru iskusna gospođa koja je u braku preko 30 godina razgovara sa ćerkom i kaže: pusti njega, to je čista strast. Vrati se svom mužu, to je prava ljubav. On je suviše dobar prema tebi.
razmazio te, nećeš to ponovo naći. Ne mešaj strast s ljubavlju. Da li je to sve ovo što vi govorite? Meni se jako dopala ta rečenica razmazio te. U smislu, već si navikla na dobro. Da li lakše prebolimo one nevaljale? Pa, recimo, u toj priči verovatno je problem na početku. Znači, ona ima neka previsoka očekivanja od braka. Recimo, duhovitost. Duhovitost je, znači, on nju treba da zabavlja, to je duhovitost, je uvek u one prve tri osobine koje su poželjne da muškarac ima, znači, kad se rade ta istraživanja i tako dalje. I onda žene često ne shvataju da muškarac u toj prvoj fazi, kad želi da bude s nekom ženom, on se jako trudi. Jer mu je prioritet da ga ona prihvati. Ali kada ga prihvati, onda to više nije prioritet jer je taj cilj postignut i onda se postavljaju neki drugi ciljevi, živi se, tako. I onda krene taj neki život u kome se u stvari ona osjeća malo prevareno, jer se predstavio na jedan način, sad žive na drugi način, malo je dosadno, malo je monotono, proba ovo, proba ono, ali tako, on vjerojatno ne reaguje. E, i onda iz te neke monotonije ili dosade, ili neka čak i usamljenosti. Znači, moguće biti usamljen i kada ste u vezi. To je signal, to nije to. Ali budu neke druge vezanosti, deca, stan, kredit i tako dalje, tako dalje. E, i onda se pojavi ta neka, to neko nezadovoljstvo, to naše unutrašnje dete. Svaki čovjek ima, ovaj kaže ovo je robija, ovo je bez veze, hoće nešto drugo. I onda, ali tako, traži se strane. I sad, ako je mama rekla to je samo strast, znači ona kod tog čovjeka ne vidi tog ljubavnika, tako kažem, neke druge kvalitete zbog kojih bi, a koji su važni za život, nego isto vidi samo neku zabavu. Međutim, kad je osoba zaljubljena, ona, baš to što ste rekli, te veoma snažne emocije uzima kao dokaz da je to prava stvar. I onda ne vidi širu sliku, ne vidi dublju sliku, nego je samo da bude sa tom osobom i onda se pojavljuje mama kao, da kažem, korektiv. Reč strast je danas vrlo pozitivna, a u originalu je vrlo negativna. Jer strast znači stradati, nastradati, ili tako. I isto je na latinskom, ili na engleskom opet izvedeno passion, i to pati, kao u reči pasivnost, ili označava trpljenje, trpno stanje, trpljenje. Znači, imate one muke po matiji, pa je to isto reč, strast na latinskom, i tako dalje. Tako da mi danas smatramo da je strast nešto pozitivno, ali strast vodi u stradanje. E sad, zašto strast vodi u stradanje? Zato što se ljudi fokusiraju na jedno i ništa drugo nije važno. Fanatizam. Je, u stvari fanatizam. I zašto oni stradaju? Ne zato što su se posvetili jednom, nego zato što su počeli da ignorišu druge stvari u životu koje su važne i kad ih dovoljno vremena ignorišu, onda u stvari propadnu. Tako da, strast je dobra za druge, recimo ti strasni umetnici ili strasni, ili recimo Nikola Tesla. Znate, ja neki put pitam neke roditelje, biste vi volili da vam bude sin Nikola Tesla? Pa uglavnom ne bi volili. Ali to je primjer osobe koja je totalno posvećena i sa fenomenalnim rezultatom za sve nas. Ali u stvari žrtva te svoje posvećenosti. Pa kažu, fanatiku uvek nešto fali, čas um, čas srce. I to je baš ovo što ste vi kazali, da spojimo um i srce i onda smo savršena bića.
Dobro, imam još jedno pitanje za vas. A to je, profesor Jerotić je jednom izjavio, čak mislim da je to bila emisija upravo sa vama, izjavio je sledeće. Izvinite samo sekund. Ja ne mogu se sačekati. Aha, da. Tragična ljubav je jedina prava ljubav, jer se nikad u potpunosti ne može ostvariti. Jer i kad se ostvari, ona se potroši. A pošto ova nije potrošena, zauvek ostaje jedina prava ljubav. Pa, to je priča. Ja nadam se da ću to završiti već 15 godina, nekako završio knjigu koja zove Arhetipovi ljubavi. Gde imate te različite poglede na ljubav i ja konkretno imam neka četiri para. I sad imate dva suprotstavljena arhetipa, tragična ljubav i triumfalna ljubav. I sad tragična ljubav ima tragičan kraj. A triumfalna ljubav to je kao ona u bajkama. Znači na kraju uvek bude super i srećno žive do kraja života i tako dalje. E sad, te priče o tragičnoj ljubavi, to je u stvari ono što sam pričao, zašto ljubav mora biti nesrećna da bi bila velika. Jer vidite čega se oni sve odriču da bi bili zajedno. Međutim, ima tu jedan drugi moment. Recimo, imate ono Romeo i Julija, ali imate nešto što ide još iz Vavilona, a to su Prijam i Tisba, gde se oni dogovore da se, pošto njihove porodice isto nisu bile su posvađane, pa je njihova ljubav bila zabranjena, pa su se viđali izvan zidina grada, pa se dogovore da se vide tu i tu, pa dođe ona na sastanak sa nekim maramom, međutim vidi lava koji je bio krvav, jer je neku životinju upravo pojeo, i ona pobegne i ostane marama. I onda, posle jednog vremena, dođe on i vidi tragove lava, krvavu maramu, i pomisli da je lav nju pojeo, i pošto mu nema života bez nje, onda on izvadi nož i probode se u srce. I kada je prošlo neko vreme, onda ona, tražići ga, dolazi na to mesto da vidi da li je otišao lav, šta se desilo, i vidi njega mrtvog. I onda ona uzima taj nož i probada svoje srce i tako dalje. I sad šta? Da li je ovo priča o tragičnoj ljubavi ili je priča o dve budale koje su prerano skočili u zaključak? Jo, jest. Znači, i sad ja mislim da su te priče o tragičnoj ljubavi u stvari bilo upozorenje mladim generacijama, pedagoško upozorenje, da nemojte da prerano donosite zaključke, vidite kako su ovi prošli i tako dalje. Znači, balans i u ljubavi. Da, ali mi danas to čitamo, jao. Ja sam oma pala kad ste ispričali od zanosa. Ali onda sam zastala i rekla da ne sigurno Zoran ima neku poruku. Dobro. Hvala vam puno. Htela sam samo još jedno pitanje da se setila. Carl Gustav Jung se bavio i čitanjem zvezda, to jest moderno astrologijom. Šta o tome mislite? Pa, znate, ljudi su... Recimo, Jung je vrlo interesantan zato što je on bio psihijatar, psihoanalitičar, pa je posle razvio svoj sistem i tako dalje. Ali on je bio čovjek fenomenalne erudicije. Znači, on je proučavao i alhemiju, i religije, i simbole. I, evo, mogu i to da kažem, jedan od razloga što sam ja počeo da se bavim ovim poslom je bila knjiga od Carla Gustava Junga Čovek i njegovi simboli. Znači, onako, malo teksta i mnogo raznih fotografija, ilustracija, slika i tako dalje. I to je mene nekako uvjerilo kako je to u stvari čarobna profesija i ja hoću time da se bavim. Ali, sad, mislim, šta ja mislim? Ja mislim da tu ima nešto, ali nekako se ne bavim time. Moj otac je bio upoznao onog Mileta Dupora, ovim je neka knjiga i tako dalje, i onda se baš zapalio, 2-3 godine se bavio astrologijom. Da, zato što je
taj susret bio takav da je on shvatio tu ima nešto, valjda mu je ovaj nešto rekao ili mi uradio horoskop i tako dalje, tako dalje. Međutim, ja nekako sam kao student počeo da se bavim hipnozom, pa smo tu imali neke, da kažem, telepatske eksperimente, a mi je to bilo prerano karijeri. Kao sad uđem u to, pa neka parapsihologija, pa ono. I onda sam ja sam sebi zabranio se bavim tim stvarima, nego da ostanem na toj nekoj, da kažem, racionalnoj platformi. Tako da ne znam dovoljno o tome, imam izvesno poštovanje prema tome, mislim da tu nešto ima, ali sigurno sam to nije definitivni odgovor, nego samo tema za razmišljanje. Puno vam hvala, Zorane. Hvala vam. Mi smo vas iza kamere isto pomno slušali i ja imam neko svoje mišljenje da je ljubav zapravo izbor, a ne osjećanje. Imam devojku već 5 godina i tačno se sjećam te faze zaljubljenosti gde vama ne treba neka motivacija da uradite nešto lepo. Tad kao da vas neka sila sama tera da pošaljete poruku, da kupite, ne znam, neki poklon. To tad ide prirodno. A kasnije kad ljubav postaje izbor, mislim da vi morate da birate, da planski to uradite. Bukvalno od slanja poruke do, ako se niste čuli recimo 2 dana, što može da se desi, evo ja sad, na primjer, kad radim, svesno treba da nateram sebe da se setim da radim te neke stvari koje su nekad išle spontano. Jel to ima smisla sa... Pa ima, da. Znaš, ali to je dobar recept. Jer u životu se svašta dešava. Znaš, i onda, jer šta nam ti biti blizak sa nekim ili biti emotivno vezan? Da se pojavljaju ti trenuci kad ti razmišljaš o njoj, jao, gde je ona, šta radi, kako je, nisam se javio, da. Sad se ona sigurno zabrinula, znaš, pošalješ poruku, da. Javiš se i tako. I to je, jer ljudi kažu treba negovati odnos, znaš, a u stvari neguješ partnera i on neguje tebe. Tako je. I to je okej. Okay. Jako mi se svidao moment kad ste spomenuli duhovitost i da je to u top 3 karakteristike, ako mogu tako da kažem, koje ženske osobe traže kod muškaraca, jer i sopstvenog nekog iskustva sam iskusio da je to baš, naravno, jako tačno. Svi vole da imaju duhovitog muškarca pored sebe i to je baš, da kažemo, posle svega zabavno. Ali je bilo mi još zanimljivije kad ste rekli da kada se dođe do tog stadijuma gde muškarac osvoji tu žensku osobu u tom momentu, da on prestaje donekle da se trudi toliko. I to sam, da kažem, i iskusio i nekako osetio na sopstvenoj koži, pa sam se zapitao u nekom momentu da li je to samo do mene. Pa mi je jako bilo zanimljivo kad ste to prokomentarisari, jer... Imam dve reakcije. Da. Znaš, prvo, ako si previše duhovit, to nije seksi. Da. Onda si cirkuzant, znaš, glupi August i tako dalje. Da. Znači, ono što žene... mora da bude i duhovit povremeno, ali mora da bude malo misteriozan. Da. Znaš, onako, da naučiš da gledaš bez izraza nju. Da. Da, i tako, okej. E sad, druga stvar, ono što ja čujem od nezadovoljnih devojaka, to je, on se ponaša kao da se ja podrazumevam. Da. Onda je kaže, pa i treba da se podrazumevaš. Pa kako to mislite? Dobro. Znaš, kao, trudio se, a sad je drugačije. Pa da, drugačije, znaš, ili kao, kako on ponovo se zaljubi u mene? Pa ne može se zaljubi. Zaljubio se u nekoga dok ga ne upoznaš. Kako ponovo da se zaljubiš? Ne. Znači, može nekako, znaš, da porazgovaraju šta njoj fali u vezi, šta ovo, šta ono. Kako opet pokrenuti te strasti, da. Mada imaš i oštre prelaze. Znaš, on je bio divan, pravio je poeziju, znaš, svirao gitaru i tako dalje,
A onda, znaš, otkad su zajedno, onda on sedi gleda televizor, neće nigde da ide, pije pivo i, znaš, suviše različito. Tako da, ako devojka protestuje, znaš, onda joj nešto fali, pa treba vidjeti što joj fali. Znaš, možda dodati nešto iz onog prvog perioda. Da. A jel misli da je to obostrano, jer, da kažem, čuo sam relativno skoro za taj izraz honeymoon, odnosno medeni mesec fazu, i kad se izađe iz te, iz tog perioda, da odjednom staje, da kažemo, ne staje, ali menja se količina truda koju obostrano obe osobe daju u svojoj vezi. Da li, jel mislite da je to obostrano ili ipak mislite da ovaj muškarac nosi veću ulogu u tome da se, da kažemo, održi taj neki nivo i truda i strasti i generalno taj neki feeling, odnosno... Ne, definitivno je obostrano. Da. Tu ne, tu znaš, ali problem su previsoko očekivanje. Da. Jer, znaš, kako se on njoj predstavio, znaš, i sad ono što devojke treba da znaju, da zaljubljivanje ima dva momenta. Jedan moment je to projekcija, znaš, on je, doživi ga onako kako on u stvari nije, a sa druge strane, on, pošto želi da bude prihvaćen, onda se on trudi da se predstavi u što boljem svetlu kako bi ga ona prihvatila. Da. Znaš, što... tako da on pokazuje najbolje lice sebe. Što u suštini dugoročno donosi do samorazočarenja. Da. Ali pazi i obrnuto. Znaš, i devojka se nekad trudi da se zaljubi u muškarca, pa... Jel' tako? Da. Tako da sve jedno ko se zaljubi u koga. Da. A onda im je čudno kada se promeni ponašanje. Da. Znači, jedno je percepcija, drugo je kako mi želimo da se isto tako pokažemo. Da, drugo je gluma. Da. Ne znam, može tako se kaže, ali kao gluma. Znači, jedan deo ne pokazuje, nego... A onda, kad je sigurno, onda se skida maska i pokazuju se neki drugi. Da. Naš aspekti... Dobro. Kompleksni su to. Ništa, hvala na objašnjenju. U ime Forever Friends fondacije želim da se zahvalim doktoru Zoranu Milivojeviću na današnjem razgovoru.